I dobar dan, dobrodošli u novi video. Nije me bilo dugo na kanalu. Želim da vam čestitam novu godinu svima koji gledate ovaj video. Eto, htio sam da snimim jedan novi klip u novoj godini. Nije me bilo na kanalu neko vreme. Danas planiram da snimimo video koji bi auto trebalo da kupite do 1500 eura. Ste mogli kao početnik da vozite. Po zakonu ne smete da pređete preko 80 kW ili 109 konjskih snaga. Želim da vam predstavim ko je po meni jedan od ok automobila koji biste mogli da kupite u tom cenovnom rangu. Znači sve zavisi, možete naći od 500 do 1500 eura neki manji gradski auto, ne mora biti manji gradski, ima i limuzina. Automobila ćemo gledati na sajtu polovniautomobili.com. Nije sponzorstvo, ni ništa, ali tu ima najveći izbor vozila jednostavno u Srbiji. Svi postavljaju, evo po zadnjim statistikama na sajtu imate 71.000 i preko vozila koja možete pogledati. Ja ću gledati automobile koji su isključivo na benzin, jednostavno oni su jeftini za održavanje. Znam, naći će se neki koji će reći nije tačno. U mom slučaju sam imao dosta manje održavanje kod benzinca nego kod dizela, tako da bih poručio da uzmete kao prvi auto benzinac, prećete naći i po kilovatima i možete odabrati automobil koji vam odgovara. Dosta manje sklopova ima koji mogu da otkažu u odnosu na dizela, pogotovo ako vam treba za grad. Bolje vam je uzeti benzinca. Kod starih modela nema DPF-a, nema EGR-a, imate samo kablove, svećice i bombine koje mogu da crknu. U suštini to je ceo sklop koji može da crkne, koji se redovno menja na neki 50.000 km. Jedna od mojih omiljenih serija, prvi servis. Ovdje sad je većinu stvari ne gledam zašto su tu skupi automobili, obično zato što imaju reklame. Tako da ko želi koja para može pogledati. Znači su neftini. I ništa, kao prvi automobil tražimo, znači ja bih eto naveo Ford Fiestu. Zašto Ford Fiestu? Imam dugo iskustva sa tim automobilom, nikad mi nije ostao na putu i mislim da će svakome biti dobar, kao što je bio i meni. Tako da idemo da nađemo neku Ford Fiestu. Sad gledamo na teritoriji Srbije, znači nema tih granica. Ford, tražimo recimo Fiesta. Sad reč je o generaciji koja se proizvodila od 2002. godine do 2008. godine. Posle 2008. su došle one varijante sa EcoBoost motorima, to ne bih preporučio svakom. Znači interesuje nas atmosferski motor, benzinac od 1.2 do 1.6. 1.6 je bio 101 konj, 1.4 je bio 80 konja, 1.25 ima više varijanti, znači ima varijanta od 69 konja. Po meni najbolja varijanta je od 75 konja. 1.25, 75 konja. Zašto? Pokazat ću vam kasnije kada budemo našli dve Fieste, poredit ćemo, reći vam zašto. Prvo automobila bitno vam je koliko košta registracija. Da li je registracija 100 eura, 200 eura, 300 eura, 500 eura, 1000 eura, 2000, 3000 eura, ima razlike. I zbog samih 5 konja koji su neprimetni, između 1.4 koje je 1300 i nešto kubika i 1.25 koji je 1275 kubika, to je neprimetno. Možda se razlikuju samo u hodu klipa, nisam siguran, ne verujem da je u prečniku. Vi imate razliku u registraciji od skoro 5000, a sad ću vam pokažem. Znači imamo Ford Fiesta. Cenu tražimo do 1500 eura. Godište od 2003. Drugo. Do 2008.
Stavit ću na 2009. da slučajno, ali 2008. da. E sad, ovdje ćemo staviti da bude karoserija, da nam pokaže i sa dvoja, to jest i sa troje, sa 5 vrata automobila. Gorivo, ja ću odabrati benzin, plin. U ovom slučaju, mada može i dizel, ali kažem, pouzdaniji su benzinci. I zašto sam odabrao ovaj auto? Zato što je kod mene taj automobil na sat ima 270.000. I mislim da će izdržati još 100.000 minimum. Sada vidimo. To ćemo da odaberemo pa ćemo kasnije da li registrujemo da vidimo šta tu gde. Ćemo objasniti još neke stvari. Idemo na pretragu. I ništa, sad ovdje dobijete eto odmah prvi automobil koji bi možda bio taj. Evo šta je dobro na ovom automobilu? Na ovom automobilu to je bio prva opcija koju sam ja gledao da bude dobro, to je limarija. Znači limarija je kod njega pocinkovana, tu nema korozije. Ovo je prljavo malo sad, blata, nije bitno. Ova boja je prelepa, znači ovo je neka siva hrom varijanta, metalik boja sa onim perlama ispod, znači prelepa je boja. Ima aluminijumske felne, gume su verovatno je Process. Ovakav automobil sam ja uzeo mom ocu, znači identičan je kao moj, samo što imam 5 vrata, njegov je 1.4. Po volanu bih rekao da ima tu kilometražu, ali na primjer eto moj automobil ima 270.000, a ovo mu je novo. Tako da vrlo verovatno da je ovo prljavo da može se skine. Radio CD je fabrički. U pitanju je kožni volan, ali vidimo da je ovdje ili prljavo ili pohabano, to ne mogu detaljno da vidim. Jako je prljav automobil, znači nije lickan, nije mackan, takav je kakav je. Ima elektropodizače, ozvučenje Sony, ovo je inače Sony player u automobilu, koji jako se dobro čuje, jako dobro zvuk ima. Ručica je malo pohabana, treba se zameniti fabričku pikslu, to ja nemam u automobilu, ali planiram da nađem. Moj, na primjer, je u maksimalnom paketu opreme Gia i moj ima podešavanje retrovizora električno, ovaj nema. Ima klimu ovaj koliko vidim, isto kao moj ima grejače zadnjeg stakla ili gepek vrata, kako god. Manje više kao moj automobil. Ovaj lip ima retko koji ima zato što obično nasade taj lip na ivičnik pošto je jako nisko. I znači da nije bio baš propašćen automobil, malo je napukao ovdje branik se vidi, farovi su ok. Kao u pristojnom stanju automobilu, zatucano, stara Pazova su table. Ja mislim da je ovo super automobil, za te pare. E sad, da pričamo o održavanju. Na ovom automobilu od održavanja imate mali servis, jednom na 10.000 km, u mali servis vam idu filter ulja, filter vazduha i bilo kog ulja
10V40, koje god imate, znači treba vam 4,5 litra, tako, 4,5 litra. Zavisi od filtera, ima, nekad vam daju od kombije filter koji je duži i stane pola litra više. Kad je u savršenom stanju, on može potrošiti od zamene pola litra. Mali servis uvijek košta oko 4,5-5 hiljada dinara. Cena velikog servisa. Moj savjet, kad kupujete ovako automobil, prvo pogledajte, a zatražite od prodavca da vam da servisnu knjigu. Ako nema servisnu knjigu, ponovo pitajte kad je rađen veliki servis, pre koliko hiljada. Kad odlazite kod svog majstora ili dođete sa svojim majstorom, gledate automobil, pogledajte kakvi su kaiševi. On će vam reći da li je potrebno da se nešto menja. Koštat će vas otprilike nekih 400 eura i taj veliki servis radite na period od 120.000 km ili nekih 7 godina. Ja sam, evo, drugi put uradio veliki servis. Radio sam pre 130.000 i radio sam sad pre 10. Prosti je motor za rad. Nema plivajućih bregasti, nema plivajućih remenica, nema plivajućih remenica alternatora koje mogu potencijalno, ako su loši delovi, da stradaju brže i da naprave još veći problem da motor prezubi i to. Vrlo retko da ovaj motor može da prezubi, znači, jedino ako ga pregrejete pa onda da ga upropastite, inače nema šanse da išta bude. Iskreno, evo, kod mog modela, meni je jednom kuvao, ništa mu nije bilo. Puklo je bilo crevo na autoputu na 120. Crevo koji ide od hladnje kada u glavi motora mi je puklo i u tom trenutku iscurilo mi je pola rasklane tečnosti i ušao je vazduh unutra i krenuo auto da kuva. Ja sam mogao bezbedno u kući dođem, posle toga sam zamenio crevo i najnormalnije ga vozio. Vi održavate auto, ovaj idealan auto koji, bilo koji deo na njemu nije skuplji od 50 eura. To je najskuplji varijant. Menjao sam pumpu goriva zato što sam jednom zeznuo, ostao mi je bez goriva. Ja sam se trudio da upalim automobil i nisam uspio. Ovo je prva opcija, Ford Fiesta. Vidjet ćemo na drugu. Wow, ovo je, ljudi, salonski primjerak. Samo da, kako je dobar, kako je dobar. Traži hitro, ja bih ga kupio odmah, nego imam 2 komada da ostavim. Ali se ne zovemo, stvarno dobro izgleda. Ovaj kedar nisam primetio kod mene da je ovdje, kod mene je na donjem delu automobila. Tako da je 100% skidan u nekom trenutku iz nekog razloga, najvjerojatnije farbaju. Mislim, ovaj zazor dođe dole kod praga moda i moja možda farbana, mislim, možda sigurno. Ovo je jako dobar primjer. Ovo je jako dobar primjer. Šta kaže dobro? 2003. Viteo. Ajde da čujem vas. U komentarima pišite. Da li treba ovako izgleda Fiesta sa 354.000 km? Skoro 360.000. A ti ko je to kilometraž? Za benzinac? Registrovan u 2026. Ovaj automobil je definitivno farba, to je sređen za prodaj. Ja bih rekao, po kvalitetu boje, mislim nije onako izgledala malo boje i to vidi se da je namackan, naleckan na tomu. Farovi su ispolirani, vidi se. Ali dobro izgleda, bez obzira na kilometražu. Ja bih rekao da ovaj automobil ima duplo bolje izgleda nego ovo. Rekao bi da ima 100.000. Ne mogu da verujem. Okej.
Svim reci, pozovite minimalna korekcija cijene, uzmite u obzir da je automobil registriran godinu dana. Poruka na dva. Ok. Ako se budemo odlučili, možda ga i kupim. Mislim, cena je pristupačna, lepi automobil. Nema vezi kilometraža. Mada, možda za generalno motor. Drugi automobil koji bih vam preporučio kao prvi automobil za početnike je Renault Clio 1.2 8 ventila. Zašto? 1.2 8 ventila je automobil koji se retko kad kvari. Jako je udoban automobil, pre svega. Da kažem, poznajem sa trapom, ne znam. Znam da je limarija dobra, pocinkovana, ima i premaze, neke posebne. Toj varijanti ima starija varijanta, ima redizajn, taj redizajn je bolji. Tako da, sad ćemo pogledati. Ima više, ima i novih, ima Italija 1.2 8 ventila ili Italija 1.4 8 ventila. Jedan od ta dva modela. Tako da, evo, sad ćemo da nađemo Renault Clio. Cenu ćemo da stavimo do 1500 euro. Godište, on se proizvodio od 2001. Taj model. Sad stavit ćemo do 2008. Naprimjer, nisam siguran, mislim do 2006. Ali vidjet ćemo. Gorivo, benzin, gas. Taj automobil je jako mali potrošač i jako dobar gradski auto, okretan, ima dobar servo. Moj drugar ga je imao 5 godina i jako smo lepo vreme proveli u tom automobilu. Tu smo se vozili u njemu, nas petorica sednemo u tom Clio, idemo na planinu, proputovali celu Srbiju u tom automobilu, nas petorica. Da imamo šta nam izbacuje. Da. Doduše ovo je 1.4. Zašto ne treba tu uzeti 1.4, 1.6? Isključivo zato što imaju isti problem kao i Renault Megane, kao i Laguna, zato što ti automobili imaju plivajuće remenice, alternatora, znaju i kaiš da povuku, ali evo, to je taj primjer kod prilike. Mislim, je ono u nekom ekstra stanju, tu pocepano sedište ovamo nama, ali to je jako udoban auto. Ovaj konkretno ima i plin, 1.4 je varijanta ovo. Šta sam rekao, šta je ovdje problem kod ovog automobila? Bombine koje znaju crkvu, pre svega, znači kod ovog modela 1.4 imate bombine ovako poređene i svaka je zasebna, a kod 1.2 imate jednu bombinu koju promenite i to je to. I ta jedna bombina je 2003, a ovih 4 koštaju zajedno oko 100 eura. Onda problem je ovdje u ovom delu gdje su te plivajuće remenice i te zezancije, znaju nosači motora da odu na menjač ovaj na motoru gornji i unutra nosača. Onda elektronika ovdje, ovaj model je dosta više elektronike ima od 1.2 8 ventila, tako 1.2 8 ventila tražite. Jedan od mojih prijatelja je kupio ovu varijantu 1.4 i zažalio. Sad, on ima u varijanti 1.2 8 ventila, 1.2 16 ventila, 1.4 16 ventila, 1.6 16 ventila, 2.0 16 ventila, 2.0 turbo, Clio RS. Ako da ovaj ćemo preskočimo, mada izgleda lepo automobil. Mislim, 1100 eura registro. Farba neka oba ili je menjana, verovatno menjana. A sama cena vam govori zato što je skuplji. Evo ovo je 54, to je to. Znači to je taj automobil. Moja greška je 68, 54, a možda i ima neke razlike. Uglavnom to je to. Ovo je znači automobil ludnica za vožnju, prava zujelica za ga. Evo, perfektno stanje, skoro pa perfektno. Ajde, ovo mora da se opere, da se promijeni možda. Volan bi trebao da se sredi, da se stavi drugi. Opa. Ali u globalu dobar automobil. 1450. U ovom slučaju on je 2004. Ovo što je moj drugar imao je bio 2001. Kilometraža ne bi rekao da je.
Im isti u ovom Meganu i kod mene je nov u odnosu na ovaj, a moj Megan ima 250.000, tako nešto, 260 nešto. Registrovan, dobro, mislim. U dobrom stanju zimske gume, mali potrošač, 2 ključa, vlasnik može zamjena cena kešu, zamjeni druga cena. Crn, zamjeni druga, crns, ok. Da, nije loše. Idemo na sljedeći. Italija, samo mi smo stavili benzin plin. Evo, ovaj metal je 1.4, ali one su 8 litijela, to vam je isti 1.2 motor, samo što je malo jača kubikaža. Vi možete naći jeftiniji od Clio. Evo na primjer. Italija 68 konja, 1000 €. Nije novo, ali dosta delova paše sa Clio. Evo. Kažem, ponavljam, Italija, vidi se malo tragova da nije Clio, ali dobro je on. Verovali ili ne, ovaj automobil ide skoro 190 na autoputu. Ima jako veliki gepek, to je dobra stvar. Ima malo bolju opravu što se tiče, ima ovaj satić ovdje. Vidite, i interijer nije loš. Ja sam teo pre Megana kupim Italiju. Prvo sam teo Clio sa 5 vrata, pa onda Italiju. I onda slučajno sam naletao na Megana i dopao mi se fizički i uzeo sam ga. Ali ako budem nekad prodao Fiestu, vrlo verovatno ću uzeti Italiju kao drugi automobil. Ako nađem dobro stanje. Ovaj za početnika je dobar. Za učenje, vožnje je dobar. Dobro. 1.468 konja, 304.000, znači ovo su automobili koji prelaze kilometražu. Ime gas, ima plin, testiran do 27. imaš godinu dana, registrovan još 4 mjesta. Za 1000 € super auto. Ima to estetskih problema i tako, možda ima nešto oko motora, malo se sredi. Ide 2 seta gumifilme, to nije ništa, mislim, strašno. Svakako je jako dobar auto za te pare, odlično. Ja ću ovaj automobil da sačuvam, možda će mi trebati. Možda i kupim. Ovo sam gledao, nije se nešto dopao bio. Samo provjerim da li je ovo 16 htjela rekao da vas. 8. Ovo je loš. Evo 1.4.8 na to. Evo vam imamo onako osrednje dovike kako bi trebalo izgledati, ali on je 1250, 2005, registrovano do februara, 300.000, znači ovi automobili prelaze, dobri su. I registracija je skupa, tu do 24.000, nije loše. Ništa, idemo na sljedeći model. Sad ovdje se registracija povećala za 2000 zbog kubikaža, znači sad ipak ima razlike kubikaža i konjaže i kubikaža se izgleda ponovno. Moram malo kafu promukus. Kad smo kod kafe, imam nove podmetače za kafu. Evo ih.
To inače pravi moj dobar prijatelj. Dobra stvar je što i dobije ovo i prelakira ga lepo. Ili na mašini za graviranje izgravira bilo šta. Pakovanje od 4 komada. Tako da ako nekome treba, link njegovog Instagrama je u opisu. Ovo je besplatna reklama zašto mi dobar prijatelj je to poklonio mi poklon koji mi non stop stoji tu na stolu. Ušuljela moja čerka, nema veze. Njemu to je, evo na primjer ovo isto, ovo mi je bilo omiljeno, ali čerka naravno morala da mi ušulja. Ima ovako za žene, za devojke. Koliko vam treba ovo, možete staviti logo svoje firme, možete staviti logo svog kafića, kloniti nekome, možda se odradi slika, print da se odradi vaš. Imate dole link u opisu Instagrama, povratite se. Ali da nastavimo video. Treći automobil, Volkswagen Das Auto. Nećemo, ajmo Audi. Benzin, plin, ajde. Da li je moguće? Tek sekund. Znate šta je? Ovo je automobil mog drugara. Da. Ovo je, poprilično sam siguran da je automobil mog drugara. Taj automobil je imao pre neku godinu. I da, to je 1.6. Nisu loši motori, ali čuo sam da su i jači potrošači. Ne idu baš najbolje automobili, nisu baš nešto ekstra brzi. A što se tiče mašine, pa okej, mislim. Ovo su četvorocilindraši, tako dobri su. Eto. Njega znači 1300, a kad bi našli malo bolje za 1500 i to je to. Ovo je 2001. Eto, ovo vam je isto, ako hoćete malo bolji auto. Mislim malo bolji, malo Audi, Volkswagen, eto to je sve VW grupacije što bi ja vam preporučio. Ovo stari model, četvrti automobil, ovo je jako dobar automobil, ima dele grupaciju sa Opelom, Daewooom, dele iste motore, dele iste platforme, mehanički su super, ne kvare se često, ali česti problem se javlja kod limari. Zašto ne znam, ali većina ih satruli u ovom zadnjem delu tu oko rubova. Nemoj misliti pelaši, ja sam vozio Opela nekada. Ali njih imate, evo na primjer, Aveo 1.2, sasvim ok auto, benzinac, limuzina. Znači ono, mali grad, mislim mali. Ovo je neka varijanta između. Ali za lupanje, kao početnik, ono, o ivičnjake, dobro. Chevrolet Spark, to je kosilica, to ne priznajem za auto. Kalos je dobar, Lachetti je jako dobar, sad da li se on uklapa, ovdje uklapa se do 109 konja. Znači Lachetti vam je ono baš na granici i to je Opelov 1.6 benzinac, mislim da je 8 ventila. To su jako dobri automobili. I ovdje čak ja mislim da je pocijekovano limarija. Kod Chevroleta ne znam, ali kod Daewoo je pocijekovano ovog modela. Koliko limarija potraje, ovo su peti automobil koji bih vam preporučio. Moja bolna tačka, ja sam ovo htio da kupim malo pre nego je položen, zato mi je bilo želj. Međutim, dobar je, sve to stoji, motori su dobri, interijer se drži, ali problem je kod ovih ovdje sajtni i ovih krila, potkrila, sve. Potkrila znaju tu da dobiju i sajtni ispod znaju da dobiju ispod ovih plastika. Znaju da korodiraju i to je mana. A i svaki sakso u ovoj varijanti razvaljen, da kažem, i od vožnje i bio je lupan, verovatno i
ne svaki. Ali ima to ovu standardnu varijantu koja možda i bolja limarijski. 1200 €. Sasvim solidan. Interijer super. Evo, ovo vam je moja preporuka za 6. automobil. Postoji, ali ima začkovica, nema ga do 1000 €. Ajde da kažemo do 2000. Ovo možete da vozite na problem. Lagano. Malo estetski, ništa strašno, motor standardno. Pa nešto vam pokažem. Ima Ferrarijev znak. Malo izgleda u beloj boji. Registrovan cijele godine. 1000 €. Dobar, ali trebalo bi da se nađe malo bolji primjer. Šta imam da, neću imam da, kako ti čovjek. 4. Evo ovo je pravi Ferrari. Znači ima ih u dobrim varijantama. U beloj. I 350. Ovo se za 600. Evo ovo je 1500 € ok. Po interijeru, sad ću mnogo spojiti. Interijer no, 3 puta. Kilometraža 256.000, dobro. Dobro, imam sam malo, to je retko da se vidi, verovatno je bio nekad čupnut, ali dobro, nije loš. Uglavnom ovo mi je interijer jako dobro. Znači stila ima tu do 1500 €. Ima na 6. Interijer perfekt. To je od Fijata što bi ja prvo uzeo. Honda Civic, Honda Jazz. Evo, znači Honda Jazz mi je jako simpatično vozilo. 1043.000. Dobro. Motor ok, 4-cilindraš. Malo je skučeno, ali dobro. 1300 €. Eto, neka bude Hyundai Getz u ovoj varijanti. Eto, 63 konja. Sad ja sam lupio od... Evo, krenuo 1000 €. Ekstra. Pristojan automobil, 1000 €. Opel, naravno, nikako. Ovaj motor nikako. To je 3 klipa, 983 kubika kosilice. Isto. Ovo je malo bolje, ali ima lanac, ima tu pumpu famoznu koja procuri. Kod Corse tražite ovu varijantu. Eventualno da bude 1.2.8 ventil. 1.2.8 ventil je najbolji motor kod Corse, kod C. Sad da li ima kod ove D1, ne znam. To je ovaj motor.
Ovako su. Nju bi preporučio kao za početnike. Da bude mrzi motor. Eto. 5 vrata, 1.2.8 ventila, bombona auto. 75 konja. Ovaj motor je na kaiš, nije na lanac, to je bitno da kažemo. Registrovan nije, ali dobro, to sam. Ima klimu, ima sve. 2 seta guma, zimske letnje. Može i Astra dođe obzir. Peugeot 206. 206 ima moja sestra. I on ima slabiju varijantu od 1000, 100 i nešto kubika, 6 konja. Išli su na more njih 4 u tom autu. S punim gepakom stvari. Ništa mi nije falo. I išao u tom, nije stao nigde. Od Crne Gore i nazad. Bez kvarova, bez ičega. Pun gas. Ja sam išao Meganom koliko i on je bilo sasvim solidno su uzeli. Eto, 1050 €. Prvi na koji smo naletali. 75. Može bilo koja varijanta Peugeotovke, benzinac. Eto, 1050 €. Samo da interijer malo bolji. I to je bilo to za današnji klip. Nadam se da sam malo pomogao oko odabira modela koji da uzmete. Zašto ovaj model? Zato što su jeftini delovi, ima otpada, ima servisera. Često se viđe u našim putevima, u krajnjem slučaju, baš zato što ih ima dosta, lako ćete ih i prodati zato što svi traže. Hvala na gledanju, pozdrav i vidimo se u narednom klipu. Prvi drift u šaci, čekam da me M3 zabaci. Bacam bog, brate moj, pali se rotacija. To je sada naša rekreacija. Posle snijega izašlo je sunce, stavio sam felne i